voleo sam te. Ali ja sam kao voleo sam te, kao, znaš, ako što mi nisi rekao, što nisi ispo, bre. Znaš, ono, ja tu nisam stigla da mu kažem, imala bi ja dve opcije, da ti kažem, okej, razilazimo se i, ovaj, ja prihvatam rizik ili ja hoću da ostane što. Kapiraš me? To bi opet bilo na meni, što smo i pričali. Onda sam ga podsjetila na 2017. godinu, onda on sad opet mi to prevrteo priču. Kao ja znam, mislim kao, da kažem kako smo se rastali kad si otišao na put. On kao nikako. Preko ti je ti on nekako. Što sam ti ja i pričala. Ovaj, tu mi je priznao. To da me tukao nije priznao, ja sam te počupao za kusu i tako nešto, kažem zvezda. Znaš, tako sam ga više kroz to, da ga dozovem. Onda sam mu opet pomenula koliko sam ti puta rekao da ideš na retrospektivu, napraviš sam sa sobom, šta sam uradila. Rekao, ili sam ti pred zadrugu rekla da iznajmim stan da bi ti pomogla, a ti si mi rekao da ti vratim 12.000 švajcaraca. Ako ne, to, pa da li je moguće to kao da mi... Kao da, kažem, da, ali tako je bilo. Iako možda on nije mislio. A ti tako mene razumeš. I onda mi je to rekao, evo, ako staneš sad, kao, onda sam ga pitala i za decu, kako te nije sramota, pričaš, kako ti nije glup. Znaš, ono, ti znaš koliko sam, bre, ja tebi bila vera, znao, kao sve to. Znaš, ono, pričala sam ljutno u neku. Ljudski, eto. Stvarno je bio u nekom, a onda me krenuo da me ucenjuje. Ako ja ne prestanem da iznosim... Ovo, ja sam rekla, okej, staću, evo, to je to, dovoljno, nikakav problem. A ja kažem, što me ucenjuješ? Da, ucenjujem te, kao... Onda je opet krenuo... Onda sam ja rekla... Ne znam, mogu se setim šta sam ja njemu rekla, šta on meni, da bi on rekao, hoćeš da skočim sad u jezero da ti pokažem koliko me boli. Ja kažem, ne trebaš, ja to znam. Sada ti pokažem? Koliko ga boli. Razumeš? Sad ja njemu da sam rekao, da, idi skoči, ne pričam tako, neću tako pričam s njim ovde, neću ga izazivam i neću da radim te stvari, razumeš? I onda sam ja, pošto je bio smireniji, rekla, da, znam, ne moraš da mi pokažeš, razumeš? Ovaj, i kao izli sam pravog prijatelja, tu su najboljeg prijatelja, da se čekaj, sad sam opet najbolji prijatelj. Juče sam bila emotivna izli, a danas sam, razumeš? Kako sam mogla da pomenem ono? Ovaj, za to se jedino kaj. I to neću pričati. Mama, sve je dobro. I... Sad ti pričam nepovezano, samo ti prepričao. Pa sve ono što je prošlo kroz priču. Da, da, ali potpuno drugačiji nada. On to da li je rekao tad iz besa, da li je rekao. I onda sam, ne znam kako smo završili, rasplakala sam se ja. Tu sam ja sedela, ovde je onda i Marko. Pogledali smo se. Onako sam ga pogledala, znaš ono, e, moj ti, znaš. Da li sam mu možda rekla šta si sebi uradio, vrati to nešto. Znaš onako, da ga nekako dozovem. U smislu... Znaš, iznosiš laži. Da li mi je to rekao, ne mogu zoko, pomešano mi je da li mi je tad rekao da mi to kaže, da me površi. Što ti meni kažeš ovo, ja kažem da me povredi. I onda sam ja tu ustala, on je ostao i onda me kao mogu da te zavolim. Ja kažem, ma, nema potrebe, stvarno. Nisam rekao nema potrebe, nisam uopšte išla na tu kartu. Mislim, na kartu nisam htela da ga... I on je, tu sam ja stajala, uhvatio me za ruku, kao da me zagrli poslednji put, kao... Ja kažem, nema potrebe, stvarno, zaista nema potrebe, nikako, znaš. Tu sam
sam striktna stvarno bila, onako nema potrebe za tim, ne želim, tako sam rekla, mislim. Ja sam izašla i otišla sam napolje da sedem da zapalim cigaru. I posle nekog vremena, eto, nek je bila pola moje cigarete, on je izašao. Ja sam mislila lično da će da priđe meni opet nešto da priča. On je samo prošao, normalno išao, ja rekao ide kod cara u izolaciju, zna, ovaj. I on je samo vum, brzo, bubicu i ja sam instinktivno, pošto je krenuo ka jezoru, krenula da trčem, videli car, videli ovo, on je već ubacio se i... Eto. Sve u svemu ovo što smo pričali je rezime svega, ali na potpuno drugi način. Gde je on profitovano, koliko priznao to što si rekao? Procentualno,